snaga naroda. Skype adresa snaga.naroda2. /409/2284 Pozivni za Beograd 011. Slušate emisiju Bukvalno. Ovo su previše ozbiljne stvari. To je sada ta opasnost, jer je to prodrlo do milionskih masa. Bukvalno. Ovo kad uđe u kupus, preota je tući vola. Mi moramo da krenemo u demonstracije zbog ovoga. Meni je ovo vrlo ozbiljno. Naravno. Bukvalno. Dajte malo logike da uključimo u ovo o čemu pričamo. E, samo nemoj ti logiku, molim. Pa mislim da ni u jednoj državi ne postoji ozbiljnija stvar od ove. Jasmina, slušao sam Baneta i ne bi se ja tu upetljao. Ovo kad uđe u kupus, preota je tući vola. Čovek je sve rekao, potpisujem sve što kad se, kako se kdo kaže. Zašto bih ja trebalo podržim žutu patku? Eto, zašto to kaže? Pa impulsivno reaguje. Pa ne podržavam ja žutu patku. Samo molim te, nemoj da budeš prema meni bezobrazno ovaj. Pa trudit ću se. Nemaš dušu, u redu, ti nije sramo. Aj, te pitam ovako prema što ti odvalim šamarčom, kako te nije sramo? Ovo kad uđe u kupus, preota je tući vola. A kad treba da se ide u rudnik, onda naša gospođa Nedeljka neće. Pa neću. Slušate emisiju Bukvalno. Steven Colbert je jedan od najpopularnijih sa tamo američkog da. Voditelja. On piki što si ti ovde, to je on tamo. To je sada ta opasnost, jer je to prodrlo do milionskih masa. Bukvalno. Pomaže Bog, narode snažni. Slušate emisiju Bukvalno na radiju Snaga naroda. Ja sam Jasmina Bukva, u rukama Saleta Ilića. Svaka tehnička podrška danas biće ubojita. Broj telefona za reč naroda u emisiji Bukvalno je 409-2284, Skype adresa snaga.naroda2. Danas je sreda, a kako nas sećanje služi, moramo da se često prisećamo. Pa zašto da se danas ne prisetimo i ponedeljka, kad sam u ovoj našoj emisiji onako pompezno najavila prelazak na novu ideju nakon što su nam lopovčići maleni ukrali staru, dakle na ideju ignorancije lopovčića malenih i lopurda velikih, naravno. Pa sad ispade da sam juče samu sebe izignorisala, ali bilo je potpuno suprotno, naravno. Jučerašnji dan beše jedan od najtužnijih radosnih dana, tamo gde je potopljena srpska manastirska svetinja Valjevska Gračanica. A to je nešto što zaista ne sme da se ignoriše. Okupi nas juče sveti arhangel Mihajlo nadomak svog manastira da tugujemo i da se radujemo, da oplakujemo i da se nadamo, istinu da svedočimo i da se molimo, da ne posustajemo kad se u oči pogledamo, da se prisećemo i da nikad, nikad ne zaboravimo, da jedni druge tešimo i da utehi, spas duša svojih potražimo. Oplakiva smo juče nepristupan oltar svoje svetinje, mutnom vodom, skriveno od očiju, a svim silama koje nas pokajane dozva, osetimo i oseti smo radost, priziva svetinje koju ništa i niko od duša naših ne može da sakrije. Nemoguće je danas opisati sve ono što se juče dogodilo na domak manastira, pa još i u jednom danu, kad pravoslavnom narodu đavolski sud javno čita još jednu satansku presudu. Kao da nismo sebi sami presudili davno, davno, pa nam sad može da naudi neka presuda satanskog suda, kao da nismo onoliko puta otrpeli ono kad su jedni Srbi predavali druge Srbe isto tom sudu, pa kao nećemo i sada otrpimo kako god da bude. I nije ovaj današnji dan, onaj dan kad treba ja da ovu svoju emisiju posvetim tom nazovi sudu, a večeras kanalitičari, a sutra u ovom terminu opet haj ne haj narode srpski. Nije ovo nekako radijsko obdanište, ovo je emisija Bukvalno bre. I nisu više ovo ti dani za
haj neha emisije. Ti dani davno su prošli, uludo su protraćeni. Moramo toliko da budemo i sami samokritični da to javno kažemo i priznamo. Da se onako po medijima izljutimo jedni na druge, pa i jedni druge na čitav svet. I da onda sebe na taj način čiste i nevine čupamo iz tih situacija, vas da iznova, eto, u to je krenulo sve ovo što ovde radimo. I naravno moramo da, kad već postajemo toga svesni, da se iz toga nekako spasemo. Jer tako nam se to radi kad nas sa vrha države iz kabineta, onog kabinetnog, manipulišu neki jevrejski spineri, ko zna ko više. Danas kad svi očekuju da se u emisiji bukvalno govori baš o tome, eto mi ćemo da nastavimo sa tom vrstom ignorancije podmuklo servirane nazovi stvarnosti i da tobože krenemo u potragu za rešenjima. To je ono što oni žele, jedno nam serviraju, a mi ovde kao tražimo rešenja. Sad ako ne rešimo problem suda satanskog u ovom trenutku, na današnji dan, istog onog suda čije su zidine kazamatske i Srbi podupirali nekakvim fosnama, neotesanim liderčićima i liderima srpskih i srpskim, nazovi, vođama, u tamo i ovamo, ani tamo ni ovamo, nigde hlada Srbinu nema. Dosta je kukanja, dosta je bugarenja i naricanja preko medija, da bismo i sami to radili. I neka komentariše kako tko hoće, a zanimljivo je da se jasno da zaključiti iz isto tih komentara i koji za njih stoji, pa da se javno za EFO zahvalim Vučiću. Evo, hvala ti Vučiće što me tvoji botovi još uvek nisu napali, ali moram da se zapitam zbog čega je ova emisija kost u grlu patriotičićima malenim. Njima smeta što, kako kažu, ja radim za Vučića. Pa idi onda slušaj ove radije Vatikan ako ti ja radim za Vučića, a oni rade za tebe. Pa zanimljivo je to u zemlji Srbiji. Kako opseni katedra ili kako opseni neki antisrpski scenario ovaj narod. Zanimljivo je to što nas i košta svega što na kraju srpski narod i plati. To ko za koga radi. A svi vidimo ko za koga radi, a vamo se pravimo blesavi ili pametni, ali kako god da se pravimo, na kraju svi ispadamo blesavi, a samo on pametan. E, jeste nas odradio, onako psihološki nas je poduhvatio sa svih strana. E, zbog toga neću da se obaziram na idiotske komentare, nisam ih čak ni brisala sa YouTube-a, nego sam ih screenshotovala, eto, što god da to znači. Da imam u arhivi, neka nađe, Boga mi je podeblja ta arhiva, ali da sebi mogu da ih pokažem kad dođe i to vreme. Vreme kad će i ti njihovi liderčići maleni za koje botuju da se prikažu u pravom svetlu. Ako i za isto te botove ovo što sad i sami sebi ovako rade nije pravo svetlo. Očigledno da im treba jače svetlo. Odgledajte ili odslušajte, recimo, gostovanje gospodina Dragana Stanojevića u mojoj emisiji od ponedeljka, predsjednika Skupštine Srpske dijaspore, pa da čujete ko su i šta rade ovi za koje botujete i trolujete po internetu. Ovi koji nogom razvaljuju svoje Dveri saradnje sa Rusijom ili ovi što su debelo zavetrili pa iz iste zavetrine opušteno koriste iste metode. E, to su isto ovi kojima je baš dobro dođe da se na današnji dan iznapričaju o tome kako su oni pametni kad je ovaj satanski sud u pitanju, ali njih niko nije hteo da sluša i sad su i oni pametni. I naravno, slobodno botujte, trolujte, radite šta god hoćete svim svojim komentarima, ali nakon što i to odradite, razmislite malo, upitajte se protiv koga to vi radite ovako zdušno i ovako patriotski. Jer to njima jeste cilj, te njihove subverzivne operacije narod na narod. Da ne bi svojim činjenjem okrenuli narod protiv sebe, najbolje da okrenu narod protiv naroda, onako kako se vazda Srbima najlakše stajalo za vrat. E, pa istom tom našem narodu. Evo, nije kriv Bus Plus i ovo stanje gradskog prevoza u Beogradu, zato što nas prevoze kao stoku, a naplate nam kao da smo neki nuklearni otpad, daleko bilo, nego nam je kriv vozač autobusa. Gadni su ti za sve nam krivi vozači autobusa, ali da su samo oni ni pojada, nego u ovim, kako ih zovu, trgovačkim lancima, krive su nam recimo kasirke, a nije nam kriv isto taj Vučić koji je stavio tačku na i od privatizacije.
Pa kako to nomad neko lepo i primeti? Svi tvrdimo kako nam isto te kasirke nisu rekle dobar dan, a niko da se priseti koliko smo puta na dobar dan kasirke rekli da ćete mi i tako to. I nije nam kriv ni taj Vučić, niti njegov ministar za ono drž se projo na svadbi sam bio, kad je skupo žito, skupa struja u pitanju, nego nam je kriv onaj što nam ga kače na bandere da nam seče struju i onaj što na pijaci traži da mu se plati za ono malo povrća što je uspio da otme od lokalnih moćnika na vlastitoj zemlji, pa ih sve onako džumle nazivamo nakupcima. A Vučić je braća Daltonovi čisti kao suze, što nam trgnu na oči kad krenemo da se međusobno onako glođemo ovako krvnički upravljeni jedni na druge. Dakle, juče je srpskom narodu u stanju ovakvom, kakvog sam eto pokušala da opišem, isto tom narodu je juče održana pokazna vežba na jednom od preostalih mesta zemlje svete, sa svih svetih zemalja. Srpskih oči su bile uperene u to mesto juče, u mesto sa svih strana napadnuto, po svom telu izranjavano i Srbiji, na mestu na kom samo Božjom voljom i promisli izranja vrhovni vođa anđelske vojske, arhangel, koji je prvi stupio u borbu sa zlim silama. Dozva se juče narod srpski u sabor svetog arhistratiga Mihaila, da u Gospodu sabrani slavimo, radujemo se i tugujemo, jer je nedostupan srpskom vidu nam naum Božji, pa smo nemoćni i u radosti i u tugovanju, a vidimo da pred nama delima političkih mutikaša, takozvanih zamućena voda posustaje, ali i dalje plačemo zbog vlastite nemoći, da poverujemo u moć onog od kojeg na kraju sve zavisi. Pa eto, prećuta smo jedni drugima i nadu svoju da nas i zemlja srpska ne ignoriše, nego pije prljavu vodu nad srpskom svetinjom. I to na naše oči. Juče na obali zaustavljene vode, prokletim rukama i naumima brane rovni, duše su nam se čudesima punile. Pa smo se u plaču radovali i u radostu smo plakali. Onako kako primetimo da izgovaramo reči molitve koje nikad nismo učili na pamet, kako se nad mutnom vodom oblaci na naše oči razmiču, sunce se pomalja, a na mestu na kojem pluta krst povezan sa kubetom što ga je sveti naš vladika Nikolaj postavio da zaštitnički natkrili Srpsku svetu goru, manastir Gračanicu našu Valjevsku, kako krete molitva obalskih gračaničkih stražara, monaha, sveštenika i dozvanog naroda, zatala se jezero baš na tom mestu. Nijotkud se pojavi taj talas. Odazva nam se osunčano nebo, pa onako svi zajedno i svako ponaosob oseti i radost beskrajnu i tugu, tugu neprebolnu. I zato ću danas da vas zamolim, pokušat ću da vas opomenem, bukvalno da vas dozivam glasom koji se nakon te i onakve narodne molitve mogao čuti i razaznati kao glas i vapaj naroda srpskog. Čućete danas šta nam svima nama poručuju i gračanički stražari i slavari i narod srpski pravoslavni koji je okrenuo leđa svakoj podmetačini, svakoj zabludi. Čućete danas pomešanu radost i tugu, ozbiljnost i šalu, suze i smeh. Sve pomešano, jer nije ni bila ideja da danas ovde nastupim sa nekakvim profi zapisom, očišćenim od svega onoga što se moglo čuti, od živog pojenja, od tog zvukova i tonova koji su dopirali iz takvog eksterijera u kojem sam radila ovaj prilog. Nego je ideja da se prenese onako kako je i bilo, sve pomešano, ali jedno je kristalno jasno. Ne može ni da bude jasnije od ove
ne može da bude jasnija poruka koju moramo kad tada shvatimo i da razumemo ako mislimo da se bogougodno i bogopravedno vraćamo sebi. Pa, hajte da se svi mi, bukvalno ovako okupljeni, zamislimo i da već od sutra krenemo da razgovaramo i premišljamo na tu stranu, da protumačimo poruke koje su nam poslali i da tako i nastavimo da delujemo, a ne da se sve ovo što ovde pokušavam da radim, da se svede na borbu sa botovima koja samo zasmejava, da se ne šalimo. Jer ako radio nije mesto za pravu priču, ne preostaje nam ništa drugo nego to tu priču pričamo na neki drugi način, na neko drugo mesto, ali da nastavimo da tapkamo u mesto i da nam skreću pažnju ovakve priče i ovakvi dani, gde su nam već servirane priče, već nam je podmetnuto i već mogu unapred da zamislim kako neko zamišlja da treba da izgleda današnja emisija. Tačno znam i ko će da se javi i šta će da kaže i ko će da oplete po ovome ako po onome. Sve, kao da je, činilo mi se jutro da sam čula tu već emisiju, pa zašto da sad puštam reprizu ako već imam nešto što mislim da je ovo baš taj dan i da je i to još jedno od čuda potopljene srpske svetinje koje nam šalje poruku. Pa ću eto zamoliti Saleta da pusti taj tonski zapis, a sve nas da ga odslušamo i da ga slušamo dokle god ne dovedemo sebe u stanje da dobrano razmislimo, da ga slušamo nanovo ako treba, o porukama koje su svima nama sa tog mesta upućene, pa da se eto ovih dana ponovo čujemo i da naravno zajednički prokomentarišemo sve ovo. Ostanite uz radio Snaga naroda. Snaga naroda. Radio koji sluša vas.
pomaže Bog, sreća ti, slava domaćine. Hvala, Bog pomogao. Milislav Dom, Poznanović. Poznanović, da. Vi ste domaćin ovoj slavi. Ja pripomažem, ja sam jedan od Gračanjskih Prezara i onda pripomažem ko moje brati i tako, koliko mogu, svoj doprin znam i to je to. Inače, živite na planini, kako se reći? Pa, ja sam rođen u gradu, živeo sam do pre neke 3 godine u gradu, u Valjevu. I onda sam grad napustio, imao sam malo burni život i onda sam napustio grad. Obnovio sam dedino gazdinstvo koje je bilo u korovu 17 godina, vratio sam ga, naselio sam ga i sa stokom i sve, posadio sam voća i tako. Da li je to pravi put do smirenja nekog? Pa ja mislim da sam. U gradu, ne znam, izgubilo je smisao, ja sam bivši kamionđija. Vozio sam kamione svuda po Balkanu, imam 11 kategorija, svega mi je bilo da. Dok sam to radio, svega sam se nagledao i to. Ne znam, bude novac, ali gubi se, na jednoj strani naprijed dobijem novac, a na drugoj strani izgubim neke mnogo važnije stvari, koje tek kasnije skapiram, eto šta će dogoditi. A onda se dogodi da izgubimo jednu tako važnu stvar, da je izgubimo pred svojim očima, ali u dušama čuvamo i pretpostavljam da je to prizvalo vas u ovu stražu. Jesu, pa bio sam onaj dan kad je voda ulazila u Gračanici, ja sam bio... Eto, da, to je neka sudbina ili šta već, bio sam tada sa bratijom, tako da smo onu noć, to kaže, neće zaboraviti nikad, što nam, kad je voda ušla u manastir. Koliko dugo ste ovdje u stražu, tako da? 2014. Negde od proleća 2014. Da. A 2015. su rušeni konaci, ili da? 2016. su konaci rušeni. A kad 2015. je bilo i potop? Da. Sad su, oni su u septembru izrušili posle, 2015. Jer bilo je mnogo dešavanja, tako da neka nemoj... 2015. konaci, a 2016. voda. Počinju ljudi ovdje i nekako nesvesno da se prisjećaju tog dana kad je voda kretala u... Kad god eto s nekim porazgovaramo toga, taj dan je očigledno bio izuzetno težak vama i svima nama, naravno, sjećamo se kako je to bilo. Pa koje je vaše sjećanje na taj dan? Pa ne znam, taj dan, tu sam se sa bratom Jordanom i nekako spontano smo krenuli da se iskupljamo. Do tog dana nam je, svi smo neku nadu imali, neće se to dogoditi, nešto će se desiti, neće doći do toga. Međutim, tako smo taj dan smo se iskupili i nismo mogli da verujemo, bili smo čokni. Ne verujemo da voda, ona voda je stvarno počela da dolazi, pre toga su neke kiše bile i sve, i kako je dan odmicao, ona je sve bliže i bliže manastiru bilo. I kad je već predveče bilo sa onim mrakom, sa onim sumrakom, sa njim, voda je sve bliža. Mi smo ušli unutra, se pomolimo, struje nema, kandila jedino što sijala sveće. To je jedno nam bilo svetljenje. Onda smo čitali, molili se i svak je držao po sveću i tako prema svećima se molim. I voda je počela da prodire, ali počela prodire kod temelja. Ne preko, pošto je Gračanica bila niža od nivoa zemlje, spoljnog dvorišta, ne počela prolazi. Voda je bila nevjerovatno, znači tam je slika ostala u sjećanju, voda je mutna dolazila, u dvorište je bila mutna. A ona voda koja je prolazila kroz temelj, ona je bila bistra kao rakija. Znači, i to je počelo da ulazi, onda kad je prešla preko praga, onda se pomešala ta mutna i ova bistra i to je to. Jer ti njeni temelji su filtrirali praktički vodu tu koja je prolazila. Bilo je strašno, pošteno. Bilo je strašno, a danas mnogi za vas, Gračaničke stražare, kažu da je besmisleno to što ste vi dalje ovdje, da je to već završeno. Da li je nešto problem sa njihovom verom ili sa vašom upornošću? Pa ja mislim da mnogo su ljudi raslabljeni, da mnogo ljudi što je, ne znam, to je moje mišljenje, moje, da kažem, vaspitan sam u tom duhu da budem dobar Srbin, da bude dobar pravoslavac, što kad je komunistička vlast vladala kod nas to u mojoj kući, ja pričam za moju kuću, za nama to ništa ne znači, da oni zabrane nama slavu ili da oni nama zabrane Božić da slavimo, mi smo slavili, znači mom dedi, to je kradedi, niko ne mogu zabrani, mom otcu. Onda mnogo je ljudi i tu se izgubilo od tada, ja mislim ipak da smo malo duže vuče tela ova priča.
mnogo ljudi, mnogo ljudi se kasnije demorališe, mnogo nas je djece i napustilo školovanje, otpravljeno stanstvo i on čim pređe granicu i dobije vizu od neke tamo neke druge zemlje, gotovo, to se već sve gubi, ne ostaje, redko ko da ostaje, ja nekad sam grad napustio, otpravljeno u selo, mene su smatrali da nisam normalan. Ono, putao si po svijetu, čovječe, ti nisi normalan, imao si svoje kamione, svašta nešto vozio tamo, došao sad u selo, šta ćeš u selo? To je bilo za njih nezamislivo. A da li je to možda i najbolji put da se preko sela, povratka u selo ili povratka prirodi, u stvari čovjek vrati sebi onako kako pretpostavljamo da se svi ovde, vi koji ovako delujete vedro, zdravo, veselo, uprko svemu. To je isto, to je jedan veoma bitan razlog, a drugi razlog je, ne znam, možda grešim, ali ja u ovoj našoj ekonomiji ne vidim ništa, ne vidim neku svetlu tačku. Dolazi kako koji dan sve više i više, sve su plate manje, sve veće. Da, ali vam kaže BDP, ovo što kaže? Nama, na primjer, ja u selu nisam gladan. Niti mogu da budem gladan. Ja imam moj hranu, mene ne može niko da otpustiti posla. Mene niko ne uzistara, ne može niko nekakve penale. Da li to znači da vi imate i svoju volju u odnosu na sve druge? Da, ja mogu danas da budem gde hoću. Jer ja na mom imanju mogu da budem gde hoću, mogu da budem ovdje. Ali ako radi u nekoj firmi, po nekoj gazde, on mene uslovi, ja neće primiti platu, će ti otkaz, a ne smeš gdje stao. To je to. Ja želim slobodnima. Danas ste bili ovako jedan izuzetan domaćin mnogim gostima. Videli smo sve vreme. Kako vam je utisak o ovaj narod danas? Danas puno srce kad sam vidio moj brat. Još i ovo brat iz Beograda, ovaj sa Litije i to. Ima sad jedno vreme, nisam dolazio u Beograd na Litiju, imao sam obaveza u selu, pošto supruga moja ona je radila u kockarnicu ka zimu. I onda smo pričali s otcem Antonom i on kad je čuo gdje ona radi, ovo nemoj to nikako napušta, i ona je stvarno napustila. Znači radila je nekih 19 godina u kazinu, radila je kao neko pije, i ona je to batalila sve, o sad naprijed pravi zimnicu, idemo po festivalima, prodajemo zimnicu, i to je to. Hvala vam lepo. Aj, prijatno, uzdravlju, Bog vam. Nije sam dobro, a? Ljudi, od granice, od redbova radolice, ide vojska od granice, od redbova radolice. A od Gacka dična garda Vidačića Milorada. A od Gacka dična garda Vidačića Milorada. Ma i neki zove da je dobar. Nadomak manastira Valjevska Gračanica, imamo još jednog sagovornika, sa nama je, evo jedni odlaze, drugi dolaze, sa nama je predsjednik udruženja, kako ste rekli? Vidovdansko hodočašće. Vidovdansko hodočašće, gospodin? Hadži Milan Ivanković. Reci mi nešto o vašem udruženju. Evo, 11 godina mi idemo u molitvenu, u krsnom hodu od Beograda do Gazimestana. Od prošle godine, po blagoslovu njegove svetosti, nastavljamo krsni hod do Hilandara. Znači, prošle godine i ove godine, od Beograda do Hilandara, otprilike 3 mjeseca u krsnom hodu, se pređe posjećujući nekih 50-60 metara. Osim tog hodočašća, idete još na neko? Pa, to je... Da li je ovo sad, danas ovde hodočašće? Ne, ovo je tužan i radosan dan. Hodočašće nije zato što je podvizavanje na gumama. A hodočašće kad siđe žulj sa srca u stopama. A duhovno hodočašće treba da imamo naše 4 zide molitveno. Da smo bili revnosni, ne bi nam se ovo desilo. A dešava se
po našoj slabosti, prvenstveno. Ja gledam, bio sam i u svetoj zemlji 8 puta, gledam kako Jevreji za svaki kvadratni metar njihove svetinje, tu su tenkovi i avioni, a za naše svetinje 11 vekova nemanjičke stare mi sabi potapamo, znači to nema veze sa našim protivnicima, ima veze samo sa nama, jer kao što su srušili Zebrnjak, vojni srpski spomenik i Kosturnicu, nisu srušili Bugari. Srušio je Srbin iz Nagorića, miner iz Rudnika. Dobio je pare i srušio. Ovo nije srušio Nemac, bio je ovde Nemac dva puta. Nije srušio Amerikanac i Englez koji je, nas je bombardovao dva puta. Srušio je Mihajlović i slušio je episkop Lavrenti. I jedan i drugi se prezivaju na Ić, to je naš usud i to je gorčina ove slave. Zato sam i rekao, kad smo došli, i najtužniji i slavski. Znači, do podne je slava, od podne je tu. Hvala vam pa. Bogu hvala. Ne zamerite mi. Gračanica jeste ponos, neka oslavlja. Ljubite narod Boži i sve Srbije. Hvaliti on krstonosnom, sile gonite. Gračanica jeste slava, Kraljevskog kralja. Gračanica jeste ponos, sve pravoslavlja. Sa nama je i brat Bojan iz Stepojevca, inače otac troje dečice, da su vam živa i zdrava. Hvala lepo. Inače, vi ste, u stvari ti si, pošto smo ovde svi braća i sestre pravoslavni, ti si redovan posetilac, redovno podržavaš i Litiju i to onako porodično, što je uvek svima nama drago kad vas vidimo ovako kao porodicu, jednu, moramo da kažemo, retki koja ovako u punom sastavu podržava i Litiju i ovu borbu za pravoslavlje, i evo vas danas i ovde gde i treba svi da budemo. Pa kakav vam je, koji je motiv vaš da sa porodicom svake subote šetate Litijom po Beogradu? Najprije da vam se zahvalim što ste primetili naše nastojanje i želju da se opravoslavimo svi zajedno, i da se zahvalim Gospodu Bogu što mi i danas zajedno sa svojom porodicom ovako lepo okružio vama pravoslavnima, pravoslavnim Srbima i braći naše koja se od sveg srca trude. Pa koji je bio motiv? Pa naravno, kada sam video to što se desilo sa našom svetinom Gračanicom, i bio sam jako dirnut. Nisam verovao da će jedan potok koji se zvao Sušica da napravi toliki potok, 10 kilometara, čini se, u pitanju od ovog mesta na kome se mi sada nalazimo do brane. I jako me obradovala inicijativa brata Antonija, koji je na početku, eto, onda kod vlade u Nemanjinoj ulici stao u odbranu za tajno srpstvo, da se ne vežemo samo za Gračanicu, zato što je brat Antonija na tome insistira. I naravno da smo time bili dirnuti. Vidite i sami pogledajte kolika je zima iza nas, kako je leto, i to i dalje
se svako izgleda, sve stoji na svom mjestu. I ne da niko nije posustao, nego samo vidimo još jedno veće interesovanje. Da li je ovo što vi i vaša supruga, ova lepa slika koju dajete o srpskoj porodici, da li je to možda i najbolji način da se deca uvode u pravoslavlje, da im se primjerom pokazuje koji je pravi put u životu? Onako kako vi svoju decu učite. Pa ja ne znam koji je najbolji način, ali je ovo po meni grota da propustimo. Takav primjer, takvog požrtvovanja, retko gde vidite. Mislim na brata Antonija i na ljude koji svakodnevno svedoče istinu onda ispred vlade i koji se trude da organizuju Litija, to već koji je 89. osmi put po redu. To je po meni dragoceno, a sada koji je najbolji način. Za nas je to samo jedna šansa koju treba da iskoristimo i da stanemo uz te ljude koji revnuju iz sveg srca i da eto i mi možda dobijemo. Pa eto da nešto čujemo i da vidimo u divnih primjera ima požrtvovanja i bratske ljubavi u pravom smislu reči. I ljudskosti ona. Da, jako su nam dragi, upoznali smo većinu ljudi koji tu redovno dolaze i jako su nam dragi. Danas smo se obradovali kada nam je autobus stao na Ibarskoj, u našem selu Vrbovnu kraj Stepojevci. Hvala vam puno i očekujemo vas, naravno, i mi vas, a i vi nas u subotu i pozivamo sve druge. Evo ja ću vam prepustiti da pozoveš svoje vršnjake, ti si mlad čovjek, otac troje dece, što kažu u pravo vreme deluje kao nekad što se radilo, dakle da čovjek napravi porodicu u pravo vreme i da na pravi način krene u život. Evo ja bih te zamolila sad da pošalješ poruku svojim vršnjacima. Voleo bih da se naši vršnjaci uzdaju jedino u Boga, da ne očekuju pomoć mnogo od ljudi, od stranih kompanija, od stranih država, od stranaka, od nazovi moćnika, od svjetskih i lokalnih, nego da pomoć zatraže od milostivog Boga koji čeka da mu se obratimo i koji će sigurno pomoći ako se mi budemo trudili da ispoštujemo ono što on kao otac od nas, od njegove djece očeka. Amin, Bože, daj. Hvala vam. Hvala vam. Još jedan redovan posetilac Litije, gospodine Risto Knežević, inače zvezda Facebooka. Koji su vaši utisci? Odakle dolazite? Pa ispod toga dolazim i ovdje sam već nekoliko puta bio i gledat ću da dođem svake godine. Mislite da će ovo da potraje toliko? Pa dok god bude naroda koji smatra da treba da se bori za svoje svetinje koje je nasledio svojih predaka, naravno da će biti.
deluje u raspoloženju ovog naroda što je ovde da, da imaju i tekako vere u to da će, da će narod istrajati u ovome da se prekine sa rušenjem, potapanjem, ponižavanjem, sa svim ovim što, što nam se radi. Pa naravno, naravno i sigurno da će biti još naroda koji, koji će videti da, da ima vernika i koji će shvatiti da je jedina, jedini spas iz ovog svega u čemu se nalazi Srbija danas i srpski narod, da ide putem svojih predaka. Evo ja pokušavam danas da procenim kod naroda koji se ovde okupio sa svih strana Srbije, da li preovladava tuga ili radost i nemam odgovor na to pitanje, kako se to tebi čini? Pa iz mog viđenja je da, da je to, da je jedno i drugo, da preovladava jedno i drugo. Radost za borbu za svoje svetinje, a tuga što se nalazimo u ovakvom stanju. A tako to izgleda kad se gleda ispod toga. Jer vidim da svake subote ti dolaziš u Beograd i jedan si od redovnih učesnika Pravoslavne litije za spas Pravoslavne Srbije. Kako to izgleda ispod toga, recimo? Da li tamo komentarišeš to sa svojim komšijama, prijateljima? Šta oni kažu na to? Pa uglavnom je narod zauzet i, i bori se da, da svoje porodice nekako da preguraju ovo što se sad nalazi, ovo stanje u Srbiji. Tako da ljudi nisu u mogućnosti ne do Beograda da dođu, nego ni, ni do Novog Sada, jer narod je pritisnut mnogim, mnogim obavezama i, i problemima, tako da ljudi podržavaju litiju, ali nisu u mogućnosti da, da dođu i da svojim prisutom da podrže. Da, onako kako podržavamo i sve što ono što nas izvodi na neki put. Od ranog jutra, od kad smo ovde, sa svih strana prvo dolaze ljudi, jedni dolaze, drugi odlaze, prosto se smenjuju, a takođe je primetno i da dosta podrške stiže iz rasejanja porukama i porukom da treba istrajati. Naravno, ljudi su otišli u rasejanje iz materijalnih razloga zato što nisu mogli ovde da, da se ostvare. Ali znaju da je vera jedino ono što, što čoveka drži da bude na, na pravom putu, na dobrom putu, na putu spasenja. Brate Risto, da li da ovde prekinemo razgovor ili da se latimo politike pa šta bude? Pa ka, kako god hoćeš, ja moramo jer politika je neizbježna, ona je sastavni deo naše svakodnevice. Ona je nažalost mnogo doprinela da, da ovako stanje bude u Srbiji, da narod napušta masovno Srbiju, da dolaze ljudi iz Azije i Afrike, nevoljnici, i da ih naša država koja nije vodila računa o, o svom narodu koji je izbjegao, oko milion Srba je izbjeglo iz bivših republika, sadašnjih država, i država ni, ni blizu nije pomogla tom narodu kao što pomaže ovom narodu koji je iz Afrike i Azije. Koliko sam ja razumela pripadnosti ti, pored ovom pravoslavnom bloku, da tako kažem, ti pripadaš i patriotskom nekom bloku. Tako je, tako je. Ima li još i patriotskog u politici ovako kad pogledaš odavde i s ovog mesta? Pa ja mislim da delim mišljenje najvećeg dela naroda da ovi ljudi koji vode Srbiju, da oni nemaju veze sa patriotizmom. A ovi, ovi koji trče za njima, da oni preuzmu palicu? Pa to s moje tačke gledište, to su ljudi isti kao i oni, znači i jedne i druge u stvari drže na kratkom lancu okupatori koji pod vojnom okupacijom drže Kosovo i Metohiju, a pod ekonomskom okupacijom i ekonomskim pritiskima ostatak Srbije.
Pa dobro, kako ćemo onda, kako ćemo pobijediti onda ovo, što bi rekao? Pa ja mislim jedinstvom, a to jedinstvo može biti samo u veri pravoslavnoj. Znači da se ujedinimo pod našim pravoslavnim barjakom kao i naši preci i sa tim jedinstvom da se rešimo i okupatora i ovih koji rade za okupatora. Pa delo je kao da Igračanica on svojom tragedijom pokušava da ujedini ovaj narod bar oko nečega koje je toliko strašno da smo prosto zatečeni kako smo kao narod to lako podneli. Može li nas udružiti potapanje Gračanice? Pa Gračanica je samo pokazatelj u ovaj deli sudbinu svog naroda. Eto, sa Gračanicom što se dešava, to se dešava i sa narodom. Samo što to narod treba da uvidi, da ne bi i on bio potopljen bukvalno i totalno kao i manastir Gračanice. Hvala puno. Hvala i vaš, hvala i tebi. Jako je potopimo, teško se nama, biti će nam kazna gorda, odlične Boga. Kao neka u očaru, tu ne mi priče, obivo će mnoge duše, kad se nariče. Gračanica je sve slava, Valjevskog kraja. Gračanica je sve ponoć, sve pravoslavlja. Danas ovde nadomak manastira sa nama je... Namastiro. Evo i danas ovog lepog dana, iznenađujuće lepog dana, nadomak manastira Valjevska Gračanica. Sa nama je sestra Vesna Vejzović. Sestra Vesna, otkud vi, s koje strane nam dolazite i kakve su vaše emocije vezane i za ovaj manastir i za sve ono što i sama u čemu učestvuje u poslednje vreme? Pa ja ovog puta dolazim iz Bajine Bašte. Dobro. Pa možete jedno po jedno pitanje? Dobro. Ja ostavim pitanje, ono znaš da... Da, da. Dobro. Kad mi je malo što bi ga pitala. Kad je bila prvi put slava ovde? Ne, prošle godine nisam ni bila na slavi. Prošle godine bio je naš sin. Ovo je prvi put da sam na slavi od kad je potopljen manastir i... što kažu, mnogo je lepo, ali istovremeno je nekako i mnogo tužno, ali osjeća se da je, iako nije vidljiv manastir, osjeća se da je tu i prosto osjeća se i prisustvo. I, sad ja u posljednje vreme ne mogu toliko da prisustvujem litijama, baš zato što sad trenutno živimo u Bajinoj Bašti, ali jako sam vezana i za te ljude, i za manastir, i za uopšte za sve ovo, nešto mi jako nedostaje u Bašti. I drago mi je što sam došla danas na slavu i drago mi je što je došlo toliko ljudi. Dok je potapljena, kad smo bili tu, tek. Ja verujem da nema smešnijeg intervjua. Da, pa dobro, bili smo Filip i ja. Da, i evo sa mnom pričate već, kako je to izgledalo? Pa kako izgleda, tužno. Plaču žene, ja stojim. Deca plaču. Anton je 200 na sat, ne zna kud udara. Hoće svata života. Ti gledaj kako mu je svata. Pa si Anton je životni iz crkve. Jeste, bilo je konfuzija, konfuzno je sve bilo tužno, žalostno, mislim, ajde to je. On je iz Vijesa, iz očeva. Jeste, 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 to je tako sve bilo. Ajde, daj pa tužno je bilo, šta znam. Evo može i Filip da kaže. Još jedan član porodice Vejzović, Filip Vejzović. Mladić koji je prošle godine, kad su ga pitali kako si ti došao u Valjevsku Gračanicu na slavu, on je rekao, pa sam, kako si to došao? Pa došao, navio sam sad, 5 ujutru, alarm i probudio se naravno i došao na bus, kad je bilo rečeno.
Šta te je privuklo da dođeš u Gračanicu? Pa privukla me slava vanjske Gračanice, što nisu moji roditelji mogli da idu jer su radili, pa sam ja zbog toga došao. A ti si ovde dolazio sa tatom i ranije pretpostavljam? Da, dolazio sam sa mamom i sa tatom ranije, dok još Gračanica osobljena bila. Kako ti se, ovde ima dosta dece, ne znam da si ti video, ali ovde nema baš svojih vršnjaka. Ima mojih vršnjaka, ali eto, ja sam jedni svoji. Ti predstavljaš svoju generaciju. Da. Misliš da će i svoja generacija da shvati o čemu se ovde radi, pa da će neko... Nadam se da će shvatiti, ali kako vidim, baš ne shvataju kako treba. Hvala ti lepo. U zemlji kako izlaze zmija... Pa to kad se ja potrebno? Jeste zmija, izlazi onako... Onaj... Dok je voda navirala. Da, dok je voda navirala. I onda onaj bedem od crkve, onako, tu životinjice, one zmija izlazi, daždenjak izlazi, stvarno je bilo onako, davi se onako životinja tamo, stvarno je bilo strašno, prosto. Ne. A kako su ljudi podneli to? Koji su tu zatekli sad u tome? A tu svi smo bili van sebe, normalno. Nije mogao, niko normalno ne svi smo bili tu zbog toga. Najviše sam, recimo, sina poveo da on svedoči svojoj deci i svojoj unučićima kako je to bilo i gde je bilo i šta je bilo. Jeste, žalost je bilo. Hvala. A kakav je sad osjećaj kad je prošlo ovo već godine? Pa naviru uspomene, naviru one lepi dani dok nije sve, dok smo svi bili zajedno tu, Gračanički stražari, kad smo kuvali pasovi, kad smo tamo nešto šalili se, kupali se u rečici onoj dole ispod. Mislim, teško je uopšte. Evo sad malo pre, sedim na, pored jezera i sve mi naviru ta sećanja kad je bilo sve lepo, kad je sve bilo onako bezbrižno. Koliko je bilo vas, Gračari, iskih stražari? Bilo je, uvek se menjalo, uvek je bilo tu oko desetak ljudi, uvek svakom trenutku. I jednostavno, prosto svi smo živali kao i disali i mislili i gledali uveče kako policija nas snima od ozgota, tako da smo, i više smo se i šalili na sve to. Jeste li verovali u to vreme da će ovako nešto? Ne, nismo, nije niko verovat to da se desi. Ono, jer to je dugo godina se pričala o tome i sve, ali samo je... Prosto, Gračanica je morala se potopiti zbog ovih pacona i zbog svega, zato što je mi što smo doživljavali tu, to je živa crkva koja je svakog trenutka si mogao da vidiš da je Bog tu oko nas, da je Arhangel Mihajlo s nama, da prosto, da. Ali u okviru samo crkvene porte, van je bilo svega i svačega. Pušili smo cigare van porte i samo jedno večer smo brat Ivan, jedan Savo, isto moj, on je nešto malo stariji od mene i ja, pošto su bili najstariji tu i kao mi smo, ostali su bila djeca tu, i onda izašli su uveče da popuše cigare van, normalno svi smo teni poštovali ove van porte i samo su od ozgoje počeo da leti kamenje sa, kako je ovako, strana gore, mladi bagrenčici, oni Ivan i ja skočimo, Ivan koji ima 45 kila u sebi, toliko srčan jedan čovjek, neverovatno, on je bio ispred mene, trčao i ja vidim na jedno dve sekunde od mene kako bagrenčić je jedan, onako mladi, rekao, va tu si, sad ćemo da se dočepamo. Korak, jedan, vidiš tu nema nikoga, vidiš da je to, prosto, samo smo se pogledali i vratili. To su sve neke stvari koje su ukazivalo na nešto da će da bude
da bude, ali i pored toga mi su sve to prevazilazili u neku salu, neku... I pored toga ovde još uvek postoje neki gračanički stražari. Da. A dok neki drugi govore kako je to sve besmisleno sad kad je završena stvar. Pa dobro, nije završeno, ništa nije završeno, ništa nije konačno. Naravno, ovaj, to i jeste, to i pokazuje da u stvari ništa nije konačno, čim ima ovoliko ljudi koji se okupljaju zbog jedne stvari, ne zbog... Svi smo tu zbog Arhangela Mihajla, zbog Gračanice i po tri zbog Antonija našeg. Recite nam nešto o vašem Antoniju, pošto vidim da želite. I mi vodimo borbu s Antonijem. Ali prosto, a dobro, Antonij je naš, pa kak god je naš, eto, šta znam, dobro je Antonij, naravno, hvala Bogu. Da imamo Antonija i da je sreće da Srbija ima više Antonija, sasvim drugačije sve bilo. Bez obzira, ono, bilo je trenutaka i kad smo se jedan na drugi ljutili, a sve je to prosto ljudski i on jeste prvi, ali među jednakima. Ja se tako bar gledam. Hvala lepo, Niko. Pomaže Bog oče Antonije. S različitim i čudnim mešanim emocijama se svake godine ovde susreće pravoslavni narod, verujući srpski, dolazi na ovo mesto. Recite mi, da li je ovo danas dan za radost ili za tugu? U životu pravoslavnog hrišćanina svaki dan je dan za molitvu i za istinu. A neki puta te obaveze kad su ispunjene kako treba pred Gospodom istine, pred pravoslavnim Gospodom istine, onda neki put biva i radost, a biva i tuga, jer u evanđelju stoji da se Gospod ima i da je zaplakao i da je tugovao i da je grdio, ali nema nigde da je se nasmejao. Jer mnoge ljude, ljudske duše ginu, ljudi su, većina čovečanstva je izabrala gordost umjesto pobožnosti, izabrala da budu bogovi umišljeni i da sleduju slepim vođama umjesto da se povežu i da potraže Gospoda koji nas je sve stvorio, da ga nađu u Svetoj pravoslavnoj crkvi i da se njime pričešćuju, da se žive u pokajanju, da bi dobili blagodat Božju, jer kad se čovjek upokoji u pravoslavnoj crkvi ima blagodati nigde više. U pravoslavnoj crkvi su oni koji su Boga tražili i Boga našli. Svako na svetu gdje god je rođen, ta mogućnost mu postoji. Da kaže: Bože koji si me stvorio, pokaži mi put iskreno, postiću, neću da jedem dok mi ne pokažeš, niti da pijem. 2-3 dana, 5, koliko ima vere. I dovešće ga Gospod u pravoslavnu crkvu. I tu opet smo krštenjem kandidati za spasenje, ali nismo spašeni jer se onda gleda da li si krštenje i blagodat svetih tajni ispovesti i liturgije iskoristio za skupljanje blagodati, za predavanje i prepuštanje volji Božjoj, jer si taj rok po svojoj volji, da si čuo pravoslavnu istinu, da ostane na spasenje svim generacijama, svim ljudima, ili si zakopao talent, ili si, kao što smo mi zbog greha našega zaslužili da ova svetinja koja je 1000 godina ovdje čudodejstvovala bude sada pod vodom, zbog greha svih nas, da nam se vladika danas plaši, da blagoslovi svešteniku da bude, da osveti kolac pod vode dokle možemo da priđemo svetinji od ove proklete brane rovni koje su masoni napravili, koja je štetna i pogubna po sve izvorske vode, skuplja smrad sa njiva, veštački džubrenik i kanalizacija seoskih sa 100 km kvadratnog sliva i zagađuje najveće podzemne kapacitete izvorskih voda Srbije, i otkako se je napunili evo godinu i 8 mjeseci, ona ničemu ne služi. Znači, i to je samo još jedan dokaz bogoborstva. I vladika se još uvijek plaši tih vlasti i onda je blagoslovio svešnik, opet hvala mu što je uopšte došao, da dođe bar ovdje na brdo u kuću gračanskih stražara sveštenika. A taj sveštenik je još nam je draže i odrastao. On nije nadležni parohijski ovdje sveštenik, on je otišao da služi na Bakšića brdu, to je sramota nova, jer to Bakšića brdo su objekti koje je
samo masoni i ovi politički prevaranti izgradili da bi se trampili sa episkopom za svetinju Gračanicu. Tako da je taj nadležni svešnik tamo bio danas, a ovdje je došao svešnik da ga zameni koji je odrastao u Gračanici. Ja mislim da je ovo čudo vere pravoslavne, da narod se skupi na pustom jezeru već drugu godinu, u istom broju, možda i većem, i da sa verom se moli, da sa slikama gračaničkim i sa svim, razobličavajući sve prevare, stoji danima ispred vlade i danas, stoje njih četvora tamo, da ne prekidamo neprestane pravoslavne svjedočanstva i proteste ispred vlade koji traju, znači, 620 dana, ne znam, tačno. Neprestano svaki dan, tako da i danas samo je ikona Arhangela, slika potapane Gračanice kao lična karta bezbožnika Srbije koji se smenjuju listom na vlasti zadnjih 100 godina. I kažem, čudo Božje je za većinu maloverne Srbije da se na pustom jezeru skupi više ljudi nego možda u nekim svetinjama gde je lakše prići, lakše bogoslužiti i ugodnije se poslužiti. Kako se zove? Telesnom hranom. Tako da kažem, čudo Božije je i ovaj narod, čudo Božije je i ovo lepo vreme, najavljivali su i sneg i kišu, evo danas je prvi lep dan. Sve je ovo dao Bog da dela pokajanja koja treba da činimo pravoslavno, lakše ih činimo, da ih bude što više u srcima našim pravoslavnim, smirenim, i da se to širi na svu braću našu, blagodaću Božijom, ne našim silama ni trudom. Naše je da odradimo koliko mi možemo, da bi blagodat bila tu i da bi Srbi zaslužili da Gračanica vaskrsne, a vaskrsnuće onda kada cijela Srbija duhovno se popravi, jer slika Gračanice je slika potapanja duhovnog cijele Srbije, cijelog naroda. Jer ako ne kaže većina njih da je direktno rušila svetinje, ali smo dopustili da se sve ovo dogodi i nema niko da nije kriv, kako reče sveti Dostojevski, Fjodor Mihajlović, da smo svi krivi za sve i da molitva i blagodat koja ide za smirenom molitvom mora da svedoči pravoslavnu veru i da osvješće i budi bliže naše. Ne mi, nego blagodat Božja. Amin Bože daj. Hvala ti. Inače, subotom vas čekamo, litije se nastavljaju kao glavna pravoslavna obaveza, jer kažu sveti oci, poslušanje istini ide ispred posta, ispred molitve. Smirenje i poslušanje Bogu i svetiteljima je ispred svega. Mi ne možemo da zaustavimo sablazni, niti se to od nas traži. Od nas se traži samo da razobličimo sablazni, da svjedočimo istinu, da bi narod znao gde da ide, a da bi mi odužili svoju obavezu pred Gospodom, da nismo ćutali kad su gonili istinu njegovu i kad su prljali duše svakakvim nečistotama,
naroda našega, bliznih naših, i kad su ovako rasprodavali svetu zemlju srpsku i uništavali svetinje srpske, kao što se danas čini zbog greha svih nas. Da se digne glas istine pravoslavne u Srbiji, da se on širi, zato je dužan svako da saučestvuje, pa će Bog dati pre dobro. Amin. Bože daj. Ugasi televizor, slušaj radio Snaga naroda.